Štampanjem se pravi kopija dokumenta na papiru. Može se štampati ceo dokument ili pojedini njegovi delovi. Da bi se dokument odštampao, potrebno je iz menija File zadati komandu Print ili odštampaj, pri čemu se otvara istoimeni prozor Print ili štampanje. Iz odeljka Printer, štampač, možemo izvršiti odabir štampača. Iz odeljka Page Range ili opseg stranica možemo odabrati da li želimo da štampamo sve stranice u dokumentu, opcijom All, samo trenutnu stranicu, opcijom Current Page, ili navesti tačan opseg stranica, pri čemu se stranice razdvajaju zarezima, odnosno crticom. Na primjer, ukoliko želimo da odštampamo samo 6., 8. i sve stranice od 10. do 25. onda ćemo to zadati na ovaj način. Iz ove liste ovde možemo odabrati hoćemo li da odštampamo sve stranice u ovom opsegu, samo neparne ili samo parne strane. Iz odeljka Copies ili kopije možemo zadati broj kopija za štampanje, number of copies, pri čemu možemo uključiti opciju Collate ili u pari koja određuje hoće li se kod štampanja većeg broja kopija jednog dokumenta štampati najpre sve stranice jedne kopije, pa sve stranice druge kopije i tako dalje, ili će se štampati sve prve stranice, pa sve druge, pa sve treće stranice i tako dalje. Iz sekcije, odnosno odeljka Zoom, možemo izvršiti zoomiranje i skaliranje, odnosno štampanje više umanjenih stranica na jednom listu i tako dalje, u zavisnosti od formata stranice. Na dugmetu Options otvara nam se dodatni prozor za podešavanje nekih naprednijih opcija štampanja koje prevazilaze opseg ovog kursa. Klikom na OK šaljemo komandu štampaču